Najviše štete tokom prošlonedeljne vremenske nepogode koje je pogodila naš grad, među stambenim zgradama imala je nova stambena jedinica u Šidu, u ulici Svetog Save, poznata kao kineska zgrada. Ova višespratnica nalazi se na broju 51 i ima 36 stanova. Još uvek nije kompletno useljena i nije dobila upotrebnu dozvolu, što znači da njeni novi stanari nisu upisani kao vlasnici stanova. Zbog oluje koja je uništila gotovo celokupan krov i kiše koja je padala velikim intenzitetom, napravljen je veliki problem stanarima jer im je voda prodrla u sve stanove. I lift je isključen zbog bezbednosti, takođe zbog vode. Ljubaznošću gospođa Vere Petrović iz Prizemlja i Šekerine Beljanski sa prvog sprata, koje su nam otvorile vrata svojih domova, mogli smo da snimimo vlažne zidove i posude u kojima se još uvek skuplja voda. Pretrpili su veliku štetu svake od kupljenih stanova po osob, a i celokupna zgrada. Videli ste prilike oštećenja s prednje strane. Znači, krov je kompletno odnet. Odnešen, vidite, ustapljenu vunu, to je sve izolacija krovna. I zbog nedostatka izolacije voda je bukvalno u svaki stan prodala. Negde više, negde manje, ali ono gde je na liniji otvora krova, ti stanovi su najviše, tu je gospođa, i drugi sprat, i treći sprat, a četvrti sprat je bukvalno ruiniran. Znači, materijalna šteta na svakom stanu plus šteta na cijeloj zgradi. Vi ste i dan danas vidite pogledali oluke, bojim se pašće nekom na glavu, to se mora u što hitnim roku sanirati. Dobro, mi smo danas se zatekli i majstore na krovu, što znači da će problem biti ubrzo i rešen. Trebalo bi, juče su došli i počeli da rade. Da, izvalio se beton gore i valjda će biti rešeno ako ne padne nova kiša u međuvremenu, a najavili su danas opet padanje. Da li ste vi u nekim pregovorima sa investitorom ove zgrade? Ne. Nije niko došao od investitora. Samo je poslao majstore. Nije se ne pojavio. Znači, ipak je poslao majstor. Jeste. Ali mi se ipak nadamo najboljem, da će cela zgrada ovakva lepa biti sanirana u najkraćem roku. Treba neki kompromis napraviti da se ti stanovi saniraju na najbolji mogući način, ali to ne može biti odmah rešeno. To je jasno svima, to je velika vlaga u pitanju, podiže se taj laminat i to prvo treba osnovno da se osuši, koliko ja znam, a nisam građevinac, da se dobro osuši svaki i hodnik, i zgrada, i podrum, a prevashodno se krov uradi. To je najosnovnije. E, kad to bude urađeno, onda valjda će se naći neki kompromis, da li će i opština sa lokalna samouprava pomoći, ja ne znam, trebalo. I ja se nadam, to su ljudi dobre volje, da će koliko god mogu pomoći, uostalom ne samo zbog ove zgrade, nego zbog okoline. Tokom našeg boravka snimili smo radnike na krovu zgrade kako rade i otklanjaju posledice nevremena samo sa zemlje, jer nam nije bilo dozvoljeno da to učinimo izbliza. To što je kineski investitor poslao majstore još juče da saniraju krov, ovim ljudima koji tu stanuju uliva nadu da će uspeti da se dogovore i o drugim vidovima štete koje su nastale u njihovim stanovima, koji su još uvek pod garancijom.